Aleksa, reci mi, ti si maturant, završavaš gimnaziju, matematički smer. Evo, super, otim. Šta bi ti poručio budućim svojim drugarima, gimnazijalcima? Da počnemo od toga zbog čega si ti upisao gimnaziju. Ja sam upisao gimnaziju jer sam mislio da ću tu da dobijem najbolje, da kažem, najbolju osnovu za dalje školovanje. A preporučio bih svim ostalim dobrim učenicima da upišu gimnaziju jer će sigurno da dobiju tu osnovu koju sam ja dobio. Ne mora baš da bude matematički smer, da upišu prema sklonosti. Tako je. Matematičko odjeljenje ima, čini mi se sad, jedno matematičko, jedno bilingualno matematičko, jedno informatičko i dva jezička odjeljenja, tako da može svaki učenik da se pronađe tu, samo ako ima želju da uči i da napreduje dalje u školovanju. Tako da preporučujem učenicima sa ovakvim željama da upišu gimnaziju. Kakav ti učenik? Ja sam odličan učenik. Sve petice sam imao svake godine i učestvujem ponekad na takmičenjima.